čuvajte dušu. Razgovori sa starcem Pajsijem Svetogorcem o spasenju u savremenom svetu. Posao i duhovni život. Starac Pajsije Svetogorac. Zanimanje ne čini čoveka. Šta je razlog, starče, što čovek na silu radi neki posao? Razlog tome je što možda nema dobre pomisli kad je posao u pitanju. Ako vidi lepu stranu posla, onda, šta god radio, bit će za njega svetkovina. A ako se neko, starče, žalosti jer radi neki težak ili prezren posao, na primjer, zida ili pere sudove u nekoj kuhinji i tako dalje, kako treba prema tome da se postavi? Ako pomisli da je Hristos prao noge svojim učenicima, prestaće da se žalosti. Kao da je Hristos time želeo da nam kaže, tako treba i vi da činite. Bilo da neko pere sudove ili kopa jarkove, treba da se raduje. Neko čisti kanalizaciju, jer nema drugi posao i jadnik je stalno izložen zarazi. Zar i on nije čovek? Nije li i on obličje Božije? Zanimanje ne čini čoveka. Mnogi ljudi se muče jer ne uspevaju da postignu slavu u ispraznom svetu ili da se obogate ispraznim stvarima. Ne misle uopšte da im to u drugom, onom istinskom životu, nije ni potrebno, a ne može se ni preneti. Tamo se prenose samo naša dela, a ona će nam odavde pribaviti odgovarajući pasoš za naše veliko putovanje u večnost. Sveti Pajsije Svetogorac je jedan od najznačajnijih i najuvaženijih svetogorskih staraca 20. veka i pravoslavni hrišćanski monah. 12. jula obeležavamo sećanje na starca Pajsija koji je smireno predao svoju dušu Bogu, kojeg je duboko voleo i kome je služio od malena.